Sinoć je u Rašanskom domu kulture predstavljena knjiga Brkuše moga detinjstva autora Dragutina Miljkovića. Radi se o knjizi koja se bavi historiografijom jednog sela. Ovo selo staro je koliko i moderna srpska državnost, više od 200 godina. Knjigu je izdao Centar za kulturu, obrazovanje i informisanje Gradac iz Raške, a na izuzetno posećenoj promociji pored autora o knjizi je govorio urednik Milojko Milićević. Radi se o jednoj knjizi koja se bavi historiografijom jednog mesta iz naše bliže okoline, ali ovom naslovu nastavak daje, čini mi se, pravu notu. On kaže Brkuše moga detinjstva i prvo čega se setimo i pomislimo jeste da se radi o jednoj nostalgičnoj knjizi koja želi da pobudi i vrati neke uspomene koji su neki zaboravili, neki nisu mogli da dožive jer su rođeni mnogo kasnije od vremena koje on tretira u ovoj knjizi. Školovanje nastavi u Raški. Dragutin je prva generacija čuvene ekonomske škole u Raški. Večeras je nekoliko njegovih školskih drugova, proredili su se, ali koristim priliku da upravo njih posebno pozdravim što su došli da na ovaj način uvaže svog druga. Dalji tok života proveo je u Subotici gde je završio ekonomski fakultet, a onda se i zaposlio i svoj radni vek na neki način podelio na dva segmenta. Jedan koji je bio strogo vezan za ono što je završio, za ekonomiju, radio je posao u struci i kao takav stigao do direktora službe društvenog knjigovodstva, tako se zvalo, u Subotici, ali je onda, čini mi se, kod njega prevagnula jedna želja da se bavi jednom delatnošću koja je posebno zanimljiva, turizam, pa je poslednjih 20-ak i više godina proveo u turističkom kompleksu Palić. Volio bi da svako selo u opštini Raška dobije jednu ovakvu monografiju, manju ili veću po sadržaju, ali da ne hvalim previše autora, čini mi se da je on ovom knjigom završio posao za mnoge druga sela, jer naravno da se naša sela ne razlikuju, odnosno nisu se razlikovala u toj meri da bi svaka od njih trebala da ima ovo, jer je Dragutin Miljković ovde obuhvatio sve segmente života na selu, a oni se to vrlo dobro znamo, svi nisu razlikovali u Gracu od Brkuša u nekom zaseoku pod Kopaonikom ili bilo gde na Goli ili ispod Golije, tako da u tom smislu mislim da je Dragutin zaista napravio jedan veliki posao na čemu treba da mu budemo i zahvalni. U dobrom delu knjige Miljković izlazi iz historiografije i hroničarskog govora i blizak je književnom jeziku i književnosti, kaže Milićević. Žena, majka u Brkušama, čim je postala, zaslužila je priznanje heroja za podvig, mučenice za života, monahinje svoga doma. Ona prva ustaje, poslednja leže. Rađa, neguje, utvrđuje, štamuje i leči. Hrani, oblači, uči i vaspitava. Mesi, planinuje, kuva, mete. Pere, plete, prede, tke. Plevi, plasti, žnje. Čuva, muze, brine, čeka. Sluša, pati, trpi, ćuti. Dočekuje i ispraća. U knjizi autor Dragutin Miljković kaže da je ostao željan svoga sela. Sudbina me odnela rano iz svog doma i ja se nisam nauživao tog doma, te topline, te lepote, svega toga što svakom od nas negde nedostaje ili nam treba ili to osjećamo. I kad se još više udaljite odatle, onda postajete neko ko ima stalno dva problema. Jedan je da mu je lepše tamo odakle potiče, a drugi put kad dođe tamo, onda mu je preče da bude tamo gde je. Sve zajedno to je jedna blaga i jedna teška raspolućenost koju sa sobom nosimo. Sve to na neki način producira neki unutrašnji naboj da se to negde iskaže, da se iskali.
Ja sam se bavio nekim drugim stvarima i te knjige druge koje sam pisao su sasvim neka druga materija i sasvim neki drugi, druga građa. Izlet u ovu temu mi je bio relaksacija, odmor, naravno na kraju radost i zbog urađenog posla i zbog toga što su ocjene dobre. Ja nisam sklon da sam sebe ocenjujem, ali verujem ljudima koji su to čitali da su bez pritiska bilo koje vrste rekli da je to dobro, onda sam i ja zadovoljan. A taj svet koji je večeras došao govori o tome da to nije bilo ni uzalud, dakle da to nekog možda zanima, da će to možda neko čitati, da će to možda neko imati pri ruci u raznim povodima i raznim prilikama i sve to onda opravdava trud. Miljković je knjigom hteo da zavičaj i selo otrgne od zaborava i stavi u riznicu pamćenja i sačuva za sva vremena. To je osnovni motiv. Znači, ja naprosto sam sa tugom nekom doživljavao trenutke kad skorije dođem u selo i vidim da tu sada mnogo toga što je meni se činilo da je to. Selo nije samo 10 kuća ili 12 košara i 17 torov. Selo je duh, selo je atmosfera, selo su ptice, selo su uzorane njive, selo su pokošene livade, okrečeni zidovi. Znači, sve to jeste selo. A sve to sada, ili sam ja primećivao da više nema, neka druga atmosfera tu vlada, i mene je to na neki način vrlo dodirivalo. Rečnik, znači, u mom selu se u to vreme koje ja pamtim govorilo jednim jezikom koji je vrlo jezgrovit, vrlo bogat. Znači, ima mnogo više reči nego što se one koriste danas. I nestajale su. Znači, u nekim primjerima gde su čak školovana deca iz Brkuša trebala da odgovore na neka pitanja iz tog prostog jezika, bili su zatečeni, oni naprosto nemaju izvor za to. I ja sam onda zaista sa sobom pokušao da komuniciram i razmišljam, dobro, a ko će to da uradi? Da sam to počeo da radim pre 10 godina, bilo bi mnogo lakše. Znači, tada su živjeli ljudi koji su mnogo pamtili, koji su znali. Među vremenu su počeli da nestaju. Znači, ja sam, čini mi se, ugrabio posljednji trenutak da zapravo otmemo zaborava ono što sam ja mislio da treba sačuvati. Muzičkom i folklornom pratnjom veče su potpunili članovi ansambla Frula iz Raške. Kad pogledam s brda tu stan, oj, Brkuše, ženo pusta. Pisana jasnim, čitkim, dopadljivim stilom koga odlikuje visok narativni kvalitet, knjiga Brkuše moga detinjstva predstavlja svojevrsno podsjetnik, ali i opomenu za dolazeća vremena koja slute laganim, potpunim iščezavanjem sela u brdsko-planinskim regijama Srbije, kaže u recenziji profesor dr. Vladan Virijević.